U ovoj kući ne znam tko više glumi, tko ne glumi, tko laže, tko ne laže, tko je iskren, tko je neiskren i tko manipulira i tko ne manipulira. Za neke se ispostavilo da lažu, ali ne znam razloga njihovog ponašanja. Nina je meni vrlo draga osoba, možda neke stvari ne vidi, ali jako je dobra, možda malo previše priča, ali zna se i ustaviti kada vidi pogled da se mora ustaviti, tako da mi je draga. Zašto si bila na ceremoniji tako nešto odmaknuta i tiha? Malo sam bila ljuta. Na koga? Na Maju. Na Maju? To jest najviše na sebe, ali ponajviše na Maju i Gloriju. Jer mislim da su mi oni najviše lagale te večeri. Rekla mi je nešto, jednu temu, to jest jednu stvar, i onda drugo jednoj curi rekla to isto, ali potpuno drugačije.